Pozdrav svima! U današnjem videu iz matematike za 3. razred osnovne škole saznaćemo u kakvom sve odnosu mogu biti dve prave. Najprije ćemo ponoviti ono što smo već učili u 2. razredu, a to je šta je prava, šta poluprava, a šta duž. Šta je prava? Prava je neograničena prava linija bez početka i bez kraja. Pravo obeležavamo malim latiničnim slovima. Kad kažemo bez početka i bez kraja, to znači da pravo možemo produžavati i s jedne i s druge strane do beskonačnosti. Ovo je prava A. Kako crtamo pravo? Pravo crtamo pomoću lenjira. Obeležit ćemo ovu pravu malim slovom M. Ovo je prava M. Šta je poluprava? Poluprava je prava linija koja je s jedne strane ograničena tačkom, a s druge strane je beskonačna. Ovo je poluprava AB. Da vidimo sad šta je duž. Duž je najkraće rastojanje između dve tačke. Ovo je duž TO. Da vidimo sada u kakvom odnosu mogu biti dve prave. Prvi odnos. Dve prave se seku. Crtamo jednu pravu, obeležit ćemo je slovom A. Drugu pravu obeležit ćemo je slovom B. Tačku preseka ove dve prave ćemo obeležiti slovom O. Prave A i B se seku u tački O. Dve prave mogu da se seku i ovako. Crtamo pravu A i pravu B. Tačku preseka ove dve prave obeležit ćemo slovom O. Kao što možemo vidjeti, ove dve prave obrazuju 4 prava ugla. Dve prave koje se seku pod pravim uglom su međusobno normalne. Ovo zapisujemo ovako. A normalno na B ili B normalno na A. Ovaj znak ovdje čitamo normalno. Dve prave mogu biti i paralelne. Ovo je prava M, a ovo prava N. Kao što možemo vidjeti, ove dve prave nemaju zajedničku tačku. Dakle, prave M i N nemaju ni jednu zajedničku tačku. Dve prave su paralelne ako pripadaju jednoj ravni i nemaju ni jednu zajedničku tačku. Prema tome, prave M i N su paralelne. Kako zapisujemo paralelne prave? M paralelno sa N ili N paralelno sa M, pri čemu ovaj znak čitamo paralelno. To bi bilo sve u ovom videu. Ako vam se video dopao, lajkujte, ostavite neki komentar i nastavite da pratite kanal.